Stvoritelju moj, koji sudiš znane i neznane grehe naše, tebi vapijem. I tebi se molim. Oprosti mi sve što sam propustio učiniti po svetoj volji tvojoj i spasi ovaj narod moj. Ovaj narod tvoj. Tvoj narod, Gospode. Leta Gospodnjeg 1329. U Srbiji je rođen dečak čije će ime velikim slovima ostati zapisano i zapečaćeno u bogatoj srpskoj istoriji. Kada neko voli svoj posao, pa još ume sa više talenata da istom pristupi, onda se rodi i ideja o namenskom, dokumentarnom, odnosno edukativnom filmu o knezu Lazaru. Profesor istorije u školi u Kruševcu je i reditelj ovog filma, a mi smo kao društvo odgovorni da im pomognemo. Marko, dobrodošao u emisiju Srbija na vezi. Hvala Bogu. Zašto film o knezu Lazaru i koje ste uspeli glumce da okupite? Pa kao profesor istorije smatram da je knez Lazar jedno od najvažnijih, najbitnijih istorijskih ličnosti u našoj bogatoj srpskoj istoriji. I s obzirom da njega i njegove vitezove pominjemo svake godine za vreme Vidovdana, odnosno vidovdanskih svečanosti, jednostavno smatram da je došlo vreme da snimimo jedan modern film o njegovom životu. Pritom ja sam poreklom iz Kruševca, lokal patriota sam i ljubitelj sam srednjovekovne srpske istorije, pa eto, mislim da je logično bilo da uradim film o knezu Lazaru. Koje si glumce okupio? Kruševljane? Pa uglavnom Kruševljane, ili makar poreklom iz Kruševca. Tu su Vojin Četković kao stari knez Lazar, tu je Biljana Nikolić kao starija knjeginja Milica, tu je Marta Bjelica i tu je Miloš Đurović. S obzirom na to da su to njihove profesije od kojih i zarađuju, da li su pristali da sarađuju? Pristali su da sarađuju i zaista su izašli u susret, bukvalno volonterski, da snimimo ovaj promo video. Gde će se prikazivati ovaj film kada ugleda svetlost dana? Glavni cilj ovog filma jeste da bude sastavni deo udžbenika istorije za osnovnu i srednju školu, dakle se prikazuje u svim školama u Srbiji, pa i dijaspori. Takođe da se prikazuju turističkim organizacijama, muzejima, da budu od koristi čitavoj Srbiji, našim ambasadama širom sveta, upravo kao reprezentativni materijal naše zemlje, kulture, tradicije. Ko vas je sve podržao, koliko novaca imate, koliko vam novca fali? Pa, podržale su nas neke bitne institucije, kao što je grad Kruševac, Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, tu je moj fakultet, Filozofski fakultet u Novom Sadu, upravo, i mnoge druge institucije. A što se tiče novca, novca uvek fali, pogotovo za ovakav jedan projekat. Naš neki minimalni budžet je 40.000 evra. Tako da, eto, mi smo u toj kampanji... A koliko imate sada? Pa, u kampanji koju smo pokrenuli pre dve nedelje, bukvalno smo tražili od građana Srbije i dijaspore da nam pomognu i skupili smo nekih 3.000 za ove dve nedelje. Kratko sajt da znaju gde vam se jave. www.filmknezlazar.rs Molim vas da ovo zapamtite. Molim aplauz za ovu inicijativu.